Gvozde, dobroveče. Gosti studija B večera su glumci Jelena Gavrilović, Milena Đorđević i Miloš Đorđević. Muzika Belcanto Band. Dobroveče i Beograde, dobroveče. Dobroveče, poštovani gledalci. Ne znam kako ste vi danas preživeli ovaj tropski dan koji je bio u Beogradu. Stvarno je bilo danas pravo letnje vreme. Koliko je bilo? 30 i kusur stepeni? Pa ja mislim da smo usred leta, ovo bi se računao koji je jedan od topnih dana. Tako je, iako je proleće u punom jeku, sa nestrpljenjem očekujemo i to letnje vreme, a ovaj dan današnji je bio baš pravi takav letnji. U skladu sa time i ova numera koja je večeras u izvedivi Belcanto benda započela u našu večerašnju emisiju koja će biti u znaku glume. Pa bit će i u znaku glume, i u znaku muzike, u znaku scene. Za Jelenu Gavrilović, ja uvijek volim da kažem da je jedna od najuposlenijih glumica u Srbiji. Hvala. Jer može tako? Pa jeste u poslednje vreme, Bogu hvala, da kucam u neko drvo. Ajde, ja. Evo i mi ćemo svi, ajde svi. Nismo suvi vrni, nego tako. Nismo, hvala. Ajmo još jedno. Kako da kažem, običajno pravo, ajmo još jedno. Lepo što je tako i volim kad si tu, o svemu može da se priča i pričat ćemo i o filmovima i o serijama, o projektima koji se dešavaju u gradu. Milena i Miloš Đorđević, može i o cipelama, može o svemu, ali to smo već završili pre emisije. Miloš i ja smo postali ekspert za nekoliko minuta. Otkrivam o čemu smo pričali. Imam utisak da se Miloš još uvijek nije povratio među ljude. Ženske, ženske teme. Milena i Miloš, glumački bračni par, moram da kažem tako, jer vas je ta ljubav prema sceni, prema pozorištu i prema glumi spojila i odvela u te ljubavne i bračne vode. Odakle znate to, koleginice? Pa pitam, ne znam. Pitam, pa mi smo se na fakultetu upoznali i zavoleli. Da. Da, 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 to je... Nećemo ti daš na to bio. I to je to kao. Ne, ne, to pre par dana. Divno. Inače, radite zajedno, postoji predstave u kojima igrate zajedno. Ste oboje članovi Narodnog pozorišta, stalnog ansambla. Izvini, Jelena, imamo platu, stvarno, izvini. Dobro, ti si trenutno najangažovanija. Da, to se pravi ta razlika u gradu između plate i honorara, jel? To je, jel, to je mnogo strašno kad neko ima platu. A šta je u stvari bolje, raditi za platu ili za honorar? To je sad pitanje. Biti na plati, najbolje je jedno i drugo. Mnoge naše kolege su na plati, a uglavnom rade za honora. Da, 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 to je najlepše. Ali kad nema toga, onda je bolje imati platu. Bar. Šta god. Molim vas, sačekajmo da studiozno objasni žena koja radi samo za honorara. To je jedan težak, težak posao. Šalim se, ovo jeste. Ne, teško je danas zaposliti se u pozorištu, zato što svi znamo, mi štreberi, da u stvari statistički gledano 100 glumaca godišnje izlazi u zemlji i regionu diplomiranih. Da, da, izrazite. Tako je. Tako da nisu svi srećni da su imali priliku da nađu svoju matičnu kuću i tako dalje. Tako da moramo da se trudimo sami, da se organizujemo, da skupljamo novac, tako da pravimo svoje predstave. Da se prave predstave, tekstove. Mislim da to ne treba da bude prepreka nekome ko želi da se bavi glumom. Jel nije? Jel ti to nešto? Sad nemam utisak. Sećam se da smo davno pričali ti i ja recimo u nekoj emisiji pre možda 4-5 godina i da isto si konstatovala si tada taj problem da je malo scena i malo mogućnosti da se uđe u stalni angažman i da treba to da se radi. I sad kad si
već prošla čitav taj put, kad si dosta toga već sa svojim kolegama odradila, jel sad razmišljaš o tome, opet bilo bi dobro da se negde upadne, pa, ili misliš da može i ovako da se živi? Može da se živi vrlo, vrlo teško i dramatično. Ja sam uvek kažem, ja sam još jedan fakultet u međuvremenu, išla sam i na master, tako dalje, da bi mogla da radim neke druge stvari, ali i nije mi nekako, malo pre, znaš, počela ona pesma i krenuli smo da pričamo, ja sam od uvek želela da budem glumica pozorišta na Terazijama. I umreću, ja ću umreti, ta želja mi se neće ispuniti. Nekako nisu mi se poklopile karte, iako možda, mene i dalje ljudi pitaju da li si ti danas tu, ja kažem ne, nisam imala tu priliku i tu sreću. Neki drugi su imali tu priliku. Evo mi, ti si kao stvorena za njih, dakle sa svojim šalim. Mi sad šaljemo jedan ovako javni poziv, da znamo da se ovo emisije gleda, pa evo ukoliko želite da angažujete, mislim da svi gledaju. Može da se pregovara. Ponaša se kao menadžer. Mislim da svi gledaju Eurosong i da ovo niko neće čuti ovaj naš vapaj za zaposlenje. Jel večeras Eurosong? Jeste. Kad nastupa naša Bojana? Pa ne znamo stići. Ne, mislim je nastupa večeras. Večeras je prvo polufinale. E pa navijamo za nju i želimo puno sreće da prođe u finale. Znači želimo da prođe Bojana u finale i Jelenu da prime na Terazije. Tako je. E sad ovako, pošto se različite projekte postoje audicije, je li tako? To je definitivno. Ovo što si ti radila, recimo, u poslednjem projektu Tvoje lice zvuči poznato, je bila svojevrsna audicija za brojne stvari. Jeste. I mislim da nije potrebno da te zovu. Koliko ti leži to kada se zapravo projekti dobijaju na taj način? Odlaziš na audiciju, sačekaš šta se dogodilo, rezultat da te neko pozove. Je li to najpošteniji način? Pa jeste. Ja se sećam kad smo išli na fakultet, mislili smo kako je fakultet nešto najgroznije što može da nam se desi, kako je to užasno, u stvari shvataš da je sve posle audicije. Mi smo stalno na nekoj audiciji i nema opuštanja. Ja mislim da je to negde u redu. Postoje glumci koji prosto ne idu na audicije kod nas i to je negde u redu. Kada neko svojim godinama, svojim stažom zavredi prosto to da mu se uloga ponudi, to je negde znam u redu. Znam šta ću kad hoće tog nekada. Tako je. Ali mi smo još uvek mladi, je li tako? Mi možemo da idemo na audicije i mislim da su one neophodne. Da. Tako da ja se radujem i ne plašim se audicije. Mislim da je to onako jedno uvek lepo osveženje da vidiš gde si. Jer mnogo se mi uljukamo u te naše stalne poslove, ali to je stvarno tako. Ja se izvinjam, ja imam svoju pozorišnu trupu, tako da ja radim mimo institucije. A inače, ne dešavaju se te audicije samo u Beogradu? Nema. To je sad, mislimo, i na region, pošto je ovo tržište postalo usko. Da, ali ja moram da kažem, kod nas postoje audicije, ali ja mislim da bismo mi imali mnogo bolje i serije i filmove i pozorišne predstave kad bi se audicije i kod nas koncipirale kao i negde tamo. Jer kod nas se uglavnom audicije prave za da mi zovemo, da ih volimo da ih zovemo boranija uloge. Znači podele se, zna se Žika, Mika, Pera, Laza igraju ovo, a onda pravimo casting, što ja mislim da nije dobro, zato što mislim da bi se... Čekaj, da vi hoćete kažete da se zna unapred sve, jel? Ma ne, ja to rekao. Ne, ja to uopšte nisam. Svaki reditelj, to je kao kada čitaš knjigu pa ti zamisliš kako izgleda tvoja glavna junakinja. On mora da zamisli, mislim da ima i pravo. To je apsolutno legitimno pravo, samo bilo bi lepo, kažem, nas je toliko prosto, mnogo nas je. I nekome se kasnije, nekome ranije otvore karte i nema pravila o ovom poslu. Ne bave se ni svi glumom, oni koji završe i tako dalje. Ali mislim da je super ovo što jeste, ovo je sjajna stvar. Sad ćemo se vratiti na tu priču o projektima. To je vrlo interesantno zato što je to pružilo šansu glumcima da negde pokažu i ono drugo interesovanje, dakle za pisanjem teksta koji treba da se postavi na scenu, za otvaranjem tema koje su velike i to čovek kad ima privatnu produkciju, to može. Se to tako zove. Privatna trupa nije produkcija. Trupa, to nije produkcija. Dobro što nije tropa. Učimo. Dok je trupa dobro. A kad si ti uopšte odlučila da to tako? Upravo zato što sam se uljuljkala u tu instituciju u kojoj sam i onda sam prosto imala potrebu i da se izrazim na neki drugi način, da se bavim nekim temama koje se mene lično tiču, a sa kojima nisam imala prilike da se susretnem u radu u matičnoj kući ili negde sa strane. I imala sam potrebu da radim sa glumcima sa kojima ja volim da sarađujem, za koje mislim da su fantastični glumci, da ih lično pozovem i angažujem da budu deo cele te ekipe. I onda smo napravili već dve predstave, planiramo i treću, tako da... Eto, prosto... U pitanju je predstava Dar, koja je svoju premijeru imala u decembru prošle godine i uspešno se igra. Vrlo posebna tema, vrlo osetljiva tema, tema koju mnogi ne žele da se bave. Društveno angažovana tema. Tako je, a vi ste otvorili ta neka pitanja koja su možda bila skrajnuta, u stvari ne možda nego sigurna.
Pa definitivno nisu na taj način. Mi svi znamo film Rain Man, tako jedini. I to je možda jedini osvet. Možda jedina priča koja je objašnjava. Znate kako, mi prosto sa godinama, iako smo i dalje vrlo mladi, i kako smo neki od nas i roditelji, prosto otkrivate neke druge strane života i segmente koje počinju da vas zanimaju i kojima nemate prilike da se bavite. Naravno, vaša matična kuća bira repertoar, vi radite, naravno, ono što se tamo radi. Ali, hvala Bogu, imamo mogućnost da se bavimo nekim temama koje nas zaintrigiraju tokom života. Mi kao roditelji prosto smo uvideli u jednom trenutku, pošto se predstava Dar bavi temom autizma, prosto smo, imamo svoju decu, krenuli smo da provodimo veći deo svog života po parkićima i sreli se sa tom temom i ona nas je pre svega kao ljude, a onda kao umetnike zaintrigirala i Milena je, pošto je počela da se bavi pisanjem i to je svojim prvim tekstom Bajkoholik dokazala da lepo radi, bilo bi strašno da te nešto zanima i da kreneš da radiš, a da ne umeš. Bajkoholik je stvarno očarao beogradsku publiku, da ne preletimo samo tako kad si već pomenuo, jer kad god kuća Kralja Petra otvori vrata, znam da se uvijek traži mesto više. Za koliko beš, imate uvijek zatvoren? Samo za 20. Samo za 20. To je dobar trik. Da, jeste, dobar je trik i imate priliku da... To je predstava koja se bavi terapijom bajkama. Imate dve klijentkinje, terapeuta i supervizora koji se leče terapijom bajkama. I onda imaju prosto tako neke ispade u svoje lične konstrukte koji su mešani sa arhetipskim pričama i bajkama. I publika se kreće kroz celu kuću Kralja Petra gde imate priliku da pogledate prvo to prelepo znanje, zatim da se, uvek je neka aktualna izložba, postavka, tako da pogledate izložbu i na kraju se sve završi u podrumu kuće Kralja Petra. Što zvuči vrlo optimistično. Da, što je u stvari podsvest. Ali dobro, to je umetnički doživljaj. A tu se nalaze prasići. Prasići, tri praseta vas sačekaju u podrumu. Je li imao na kraju živeli su srećni i veselo do kraja? Vidiš, da sam ja sad pokušala. Samo sam naglasila. Znaš što, na prasiće, ako publiku ne navučemo, ni ne znam. Pošto smo mi jedna nacija opredeljena za prasiće. A to si jednako inteligentno život. Ne, sad samo da, pošto smo već otvorili i pomenuli Dar, ja bih samo da ne zaboravim da pomenem, mi inače Dar igramo u Ustanovi kulture Vuk Karadžić na sceni Kult, ali bih ja da najavim 28. sada maja, što je za neki koliko... Za nedelju dana, ne znam ni koji je datum, ni ja trenutno. Mi igramo na sceni Raša Plavić, na maloj sceni Narodnog pozorišta, naše matične kuće i zbog toga smo vrlo uzbuđeni i vrlo radosni. I pozivamo, evo, ovom prilikom publiku da dođu 28. maja na scenu Raša Plavić. I da pogledaju tu priču koja je na jedan drugačiji način posmatrala odrastanje jednog dečaka, tako koji ima autizam, u okruženju, u svojoj porodici sa drugarima. U odnosima, što je vrlo važno. Zapravo je to nekako sve iz njegove vizure. Iz njegove vizure? Da. I cela priča, u stvari mi se bavimo temom, i moja lična tema u celoj te priče, da su zapravo ti ljudi koji su u stanju autizma divni ljudi, da prosto imaju mnogo toga da nam poruči, da nam kažu, da smo mi ti koji žurimo i prosto ne vidimo ljude oko sebe na pravi način, u trci sa vremenom, novcem, za uspehom i da se ne zaustavljamo pored komšije, pored važnog čoveka. Mislim, svako je važan. Naravno. A ljudi koji su na nekim, koji imaju neku ili invaliditet ili su u stanju autizma su zapravo, ja mislim, nama poslati na ovaj svet kao dar da nas nauče i ljubavi i trenutku i vraćanju u ovaj trenutak sada i ovde koji je pravi. I da nas osveste koliko smo, da nas osveste koliko smo mi zapravo srećni i koliko lepo živimo i koliko nam je život ispunjen. I koliko možemo i njima to da omogućimo. Malo smo u brzini zaboravili da budemo zahvalni i da budemo zadovoljni onim što imamo, a imamo mnogo. I mislim da ne obraćamo pažnju na čoveka. To je ono što je jako važno. Mislim da se danas na pojedinca, na običnog malog čoveka, to što vam pričam, na komšiju, na dete iz parka, ne posvetimo mu se. Nikome, sobstvenoj deci se nekad ne posvetimo, ni roditelju, a kamoli nekom koga ne posvetimo. Ja sam razgovarala sa jednom majkom deteta koja ima autizam i koja mi je rekla da recimo njihova najveća želja je da deca mogu da idu u redovnu školu. Da ne moraju... Mi se i time bavimo. Mislim, ima posle predstava organizovana tribina sa stručnjacima, roditeljima, nastavnicima. Mi delimo o svom trošku, štampama i taj materijal koji se tiče inkluzije u školama. Što znači da je to moguće, samo treba sistem da to prepozna. Tu dolazimo do. Tu
smo mi pisali smo čitav projekat koji bi ušao u škole, koji bi se bavio i filmom iz subjektivnog kadra dečaka. Međutim, tu smo i kod Ministarstva kulture i tako dalje naišli na potpuno nerazumevanje. Tako da nam sad ostaju neke strane fondacije da tu probamo da prosto nađemo podršku za čitav taj projekat. Da. Dobro, pričat ćemo i dalje o tome. Idemo ćemo na da kratak, da... kako smo rekli, nema pauze, intermezzo, nego predah. Intermezzo, da, muzički predah. Slušamo muziku. Bel Canto Band, izvolite. Ako hoćeš ti, oči pokisle da odmoriš, evo ti moji dlanovi, oni su davno, oni su davno tvoji postali. Biće bolje ako budeš tu, sa nekim život da podelim. Biće bolje ako budeš tu, da ljubav pobedim. Biće bolje ako budeš tu, sa nekim život da podelim. Biće bolje ako budeš tu, da ljubav pobedi. Jer ako hoćeš ti sa jutrom da se pojaviš, ne moraš pisma pisati, moji su dani odavno tvoji postali. Biće bolje ako budeš tu, sa nekim život da podelim. Biće bolje ako budeš tu, da ljubav pobedim. Biće bolje ako budeš tu, sa nekim život da podelim. Da. Biće bolje ako budeš tu, da ljubav pobedim. Hajde, da ljubav pobedim. Biće bolje ako budeš tu, sa nekim život da podelim. Biće bolje ako budeš tu, da ljubav pobedi. Biće bolje ako budeš tu, sa nekim život da podelim. Biće bolje ako budeš tu, da ljubav pobedi. Da ljubav pobedi. Da ljubav pobedi. Bravo za Bel Canto Band. Svaka čast. Ljubav uvek pobeđuje i ona se neprestano provlači kao neki light motivi kroz ovu našu emisiju. I u poslednjih, koleginice, koliko? Devet meseci, jel? Od septembra meseca prošle godine. Gotovo da ne prođe emisija, da se ta reč ne spomene i drago nam je zbog toga. Jeste, i to nam olakšava da otvorimo neke teme, jer mislim da posao koji ste vi odabrali da radite se zapravo i radi samo zato što postoji ljubav. Sećam se da je Jelena davno, vidiš što mi padaju na pamet neke tvoje stare izjave, zato što su bile vrlo zanimljive. Možda to je bila ljubav prema novcu i ljubav prema... Možda, nekom se desi ljubav prema novcu, ali ti si rekla da ljudi često iz nekog kompleksa uđu u glumu. Pa da, ja sam bila uverena da... Ili dalje misliš to? Pa mislim, zato što pitala sam se uvek ko smo to mi da želimo da budemo neki drugi ljudi. Znaš, da li... Koja je to vrsta poremećaja? Da se ne isupravo. Ispravno. Ali zapravo iza svega stoji altruizam, jel? Da yes. pomognemo svim tim drugim ljudima da se ispolje. Da. Da, pa meni je nekako, ja verujem u to. Skoro sam je mnogo smešno, moram da ispričam. Pisala je kao, ja sam kao izjavila isto tako, kao da, nisam shvatala, kao mala, nisam verovala kao sve tinejdžerke, kao bila sam, nisam bila sigurna da li sam lepa ili nisam. I neko je objavio od ovih medija, neću da imenujem, kažu, spora je, kao jako je sporo shvatila da je lepa. Rekao, ljudi, daj, stvarno, ove, mislim, nisam to, takva baš, ove, ta vrsta sporosti.
Ne, ali sigurno je da postoji neka bazična nesigurnost. Gde mi sebi prosto ne osjećamo se dobro, pa kao poželimo da na sceni pokažemo to nešto. Nemam pojma. Baš sam razmišljala. Ali ti si baš razvila gro talenata u tom pravcu, tako da je to vrlo interesantno. Pokušavajući da budem neko drugi. Ja sam izgleda. Stid isto. Ljudi nisu svesni koliko su glumci zapravo. A šta se radi? Šta se radi u tim situacijama? To je vrlo interesantno. U kojim? Pa u takvim, kad se pojavi taj moment nesigurnosti, stida. Pa ne, ja mislim da se mi upravo bavimo glumom da bismo bili neko drugi, jer onda možemo da radimo ono čega se stidimo privatno, inače da radimo. A ja polazim od sebe prvo. Mislim da su glumci jako stidljivi ljudi i nama je najgora ona varijanta, ono, ajde glumac, reci nešto smešno. Da, reci nešto smešno ili kad dođu gosti moraš da pevaš. Da izreći. Da pevaš nešto da odglumi. Ništa neprijatnije. Ajde nešto od glumi. Ko će da peva večeras? Pa ne znam ja ko će da peva Belkanto. Ali možda bude neko iznenađenje. Jelena je rekla nešto na početku. Rekla je nešto što je trebalo kao informaciju da uhvatiš. Rekla je ja sam štreberka. Onda ona time pošalje poruku. Ja ništa ne radim. Nema šanse da me neko natera da ja nepripremljena ne uvažim onog tonaliteta. Da vam kažem nešto, Jelena. U ovoj emisiji imali smo tu sreću da se bez ikakih dogovora i pripreme gosti sami upute ka mikrofonu. Čak i zove ovo manipulacija. To se zove manipulacija. Mora da se desi večeras, naravno, sve je stvar. Ovo je apropo ovog stida sada, mi sad pričamo stida, nesigurnost, on odjednom ko će da peva. Ja sam stvarno, ali evo verujte, morala citaciju. 32 godine ja pevam kad dođu gosti. Znači, 32 godine ja pevam kad dođu gosti, ja zaista ne mogu. Ja sam sada gost i ja kao gost želim da meni nekako. Želim da peva Bojana Stamenovi, to je stovim. Evo je Milena razvija maštu, kaže, vi ćete da peva. E, bome, nećemo. Nije što nećemo, nego što nismo to daleko od istine. Koleginica Jovanović bi mogla i da nas obraduje jednu večer. I za pojas zadene. Da. Pa sad, ako gosti... Koleginica Jovanović bi mogla da rastera goste. Vidite, kolegić, mi smo domaćine. Ako gosti to zatražu, mi moramo da izražemo kao dobri domaćini. Ja mogla 32. Misliš kao u banci, gost je uvijek u pravu. Da. Ne možete da nas odbije. Dobro, šalimo se, poštovani gledalci, nadam se da nam ne zamerate na tome. Nemate šta. A ja da nam zamerate. Pa ja da nam zamerate. Okej. Evo, ja bih da pitam Jelenu, recimo... Da li bi mogla da nam otkriješ nešto šta se dešava kod tebe i nešto novo šta spremaš? Možda bolje prvo stane. A što nismo imali priliku da čujemo do sada? Pa, radim jednu novu predstavu koju na veliko zadovoljstvo režira naš kolega Ivan Jeftović. I kada me on pozvao u okviru... Je to prva režija njegova? Pa ne znam da li je njegova prva. Ivan je vrlo iskusan i u pedagogiji i tako dalje, tako da verujem da se on tog posla latio mnogo ranije. Ali u okviru Belefa je po motivima musicala Braće Blues. I fantastična je glumačka ekipa, Dušica Novaković, Duško Radović, Ivan Mihajlović i tako. Mislim da je onako mali tim i plus imamo pojačanje mladih studenta, također talentovanih. I meni je drago na ukazano mala je uloga, ali opet imam da pevam, što je fantastično. Moći ću uvežbano to da izvodim. I to je nešto što očekujemo uskoro sad u okviru Belefa i to me baš jako raduje. Tako da eto to neko radno leto u Beogradu. Dobro, Belef počinje 1. jula, koliko znam. Tako to će biti nekih meseci i po dana, možda malo manje. Odlično. Znaš gde će biti i premijera? Biće u Mixer House-u, tako da oni zainteresovani mogu da isprate. Imaćemo naravno premijera, repriza premijere i 4 izvođenja za sada onako, kako to se u žargonu kaže, zakucana. Tako da mislim da oni koji prate i vole Mixer House, koji se već nekako spontano nametnu kao jedna alternativna scena jako kvalitetnim programom mogu da se informišu i da dođu. Ne bi da najavljam datume, zato što uvek se to kod nas nekad malo pomeri. Dobro, pratit ćemo naravno kroz internet program. Ali doći ćete pa ćete nam najaviti predstavu. Tako je, doći ću sa ekipom, vrlo rado to da učinim. Druga stvar koja je uvek nova i stara i koju ja volim da pričam i da se nadovežem na ovu priču o nekoj sobstvenoj inicijativi, ja sam sa kolegama napravila jednu divnu predstavu koja već doživala je svoje 50. izvođenje koja se zove Boing Boing. Nekako taj posao zajedničkim snagama uradili. Svako je doprineo na svoj način i tako zapravo smo mi i producenti i zajedno sa rediteljem Petnjom Stojmenović smo uradili, ja bih rekla, dobar posao. To je jedna od najgledanijih predstava u Zvezdara teatru. Po motivima čuvenog filma, vodviljska varijanta, je li tako? Jeste. Fantastična glumačka ekipa, Borka Tomović, Vuk Ostić, Marina Vodeničar, Viktor Savić, Elisaveta Orašanin, moja malenkost, Nada Macanković, odnosno Andrijana Tasić.
25. maja na Dan mladosti. Oni koji žele da se osete mladi mogu doći. Čestići Jelisaveta iz Kana. Jelisaveta, ja mislim, već stigla iz Kana. A stigla je. Tako je. Mislim da su imali samo 3 dana plaćeno. Aj, u Kanu. Pa niste morali baš te detalje da otkrivate. Sve u redu, nema kod nas nikakve mistifikacije. To je tako u poslu. I 3 dana u Kanu plaćeno. 3 dana plaćeno u Kanu. Postoji uvek ono, neću to, to ću baš... Koga interesuje kako je više dana u Kanu, neka pita Jugoslava Bandilić. Da, on je svih dana u Kanu. Svih dana u Kanu. Da. Jelisaveta se vratila, da, tako da ona i Marina se menjaju. Ali predstava je potpuno drugačija, naravno, kada Jelisaveta igra, drugačija. Tako je. I svaka na svoj način nekako doprinosi kvalitetu. I to je, ja mislim, jedna od retkih predstava koju sam radila u svom životu, da se stvarno radujem da odem i da igram i da sednem posle predstave i imamo publiku, ljudi dolaze po 2-3 puta da gledaju. Sljedeće je 8. juna za one koji prate, mogu da se informišu na sajtu Zvezdara teatra i tako dalje. Neka pogledaju da li je u 8 ili u pol 8, ni mi nekad ne znamo, tako da... Svako pozorište ima tako. Pola 8, pola 8, pa pola 8. Producent koji dobro prati scenu. Ako neko zna, zna producent, to nema greške. Boing, boing, 8. jun, pola 8, Zvezdara teatra. I 25. maj, dan mladosti, za nas mlade. Za nas mlade. Je li rođendan, nije? Čiji? Pa tvoj, tako si reagovao. Moje mami je. 20. juna, pa kupite poklonice. Divno. Dobio si biografiju, to je samo zbog toga. Pa ja samo da proverim da vidim da li on zna. Da nije zaboravio večeras. To je zbog toga da se zna kada treba gostu da se kupi poklon, da se ne omakne slučajno. Ono što mi je interesantno kod predstave Dar, vratila bi se samo na tu priču, koliko dugo, s obzirom da ste zajedno se odlučili za taj posao, odnosno za taj projekat, za tu temu, koliko je bilo potrebno razgovarati sa ljudima koji imaju decu sa autizmom, to, recimo, pratiti te situacije u parku, a koliko negde sa zvaničnim institucijama? Šta je bilo ono što ti je bilo korisnije za, za pisanje teksta? Lično iskustvo roditelja. Ono što, taj komad je zapravo nastao kao vid podrške i osobama u stanju autizma, ali pre svega porodicama. Jel ta imaginarni kosta postoji u tvom životu? Mislim, jel... Ja ih srećem u parku svaki dan. I ima ih dosta i, nažalost, moram da kažem da bih to mogla slobodno da se izrazi, da nazovem epidemijom trenutno. Autizam je nešto da, što je u svetu problem i kod nas problem. Ja postavljam u komadu razne probleme. Da li je genetika i da li je vakcina i to je zapravo, to je nešto što ni medicina nema odgovore na ta pitanja. Ali ono što postoje najma... statistički podaci i to je upravo i Sjedinjenih Američkih Država koji kažu da, ako se dobro sećam, u poređenju posljednjih 30 ili 40 godina da je to nekih 500% porast. Otišao broj, jeste. Dece koje se rađaju i gde se negde do 3. godine zapravo otkriva o čemu se radi. Oblici su različiti, je li tako? Da, širok spektar. Ponašanja, kako se to kaže? I ponašanja i uopšte širok spektar tog stanja. Znači, nijedna osoba u stanju autizma nije ista, svaka se razlikuje se i oni... Ima funkcionalni, ima manje funkcionalni. Ima Aspergerov sindrom, on je prilično funkcionalan. Kako da vam kažem, na nama je zapravo predstava, kada dođete da je pogledate, vi ste deo inkluzije. Ona služi senzibilizaciji publike. Na neki pravi način vas približi toj porodici, kroz što sve jedna porodica prođe kada se susretne, pogotovo na našim prostorima, u našem dijapazonu već postojećih i gorućih problema. I onda samim tim, kada se senzibilišete na tu temu, ne postoji osoba koja izađe posle te predstave, a da se nije promenila, da neće pogledati na drugi način osobe u stanju autizma ili osobe sa bilo kojim problemom. I mislim da je to ono što je važno, ovo je moj vid podrške, da li će dalje taj projekat da se razvija, zavisi od toga da li ćemo biti podržani, ali mislim da je važno da svako od nas na neki način doprinese rešavanju nekog problema. I to je, ja to znam pay it forward, to je prosto vrlo važno da se jedan talas dobre energije širi. I ja se samo tim, s tom idejom vodim. A potrebna je neka vrsta edukacije, pošto ljudi nisu upoznati sa time, tako je, i nemaju dovoljno informacija. I onda, s obzirom na prostor na kome živimo, to onda ima takve rezultate kakve ima. Pa znate kako, mi kad smo počeli... Kad se kaže sa posebnim potrebama, svi uglavnom to identifikuju. Da, prosto se niko više ne... Ali mi kad smo počeli da se bavimo tom temom i da istražujemo, ja sam, pošto je Milena je pomenula da mi posle predstave imamo i tu tribinu. I dosta srednjoškolaca je dolazilo i organizovano da gleda. I recimo, većina njih ima već 18-19 godina, oni u životu nisu čuli za autizam. Ja sam postao svesio... Zato što nisu sreli takvog druga u školi. Ne samo to, mi...
i u predmetima koji se izučavaju u osnovnoj i srednjoj školi, vi nemate nigde da se to pominje. Ne, ne. To se uopšte ne otvara kao tema. Ja se sećam i u srednjoj školi iz psihologije uče se mentalni poremećaj, ali ovo se nigde ne pominje i oni budu šokirani da nešto toliko postoji, da je toliko deo društva, da oni o tome imaju skoro po 20 godina, ne znaju ništa i mnogi od njih bivaju vrlo potrešeni, jer nakon predstave shvataju da imaju u porod i shvataju šta je to, jer to se od njih uglavnom, znate, mi još imamo taj problem da ljudi, ne samo to, dosta se krije. Dosta se krije. Mi uvek volimo da govorimo, mislim, mi koji nemamo tu vrstu problema, pa smo sad svi vrlo pametni kako treba sa tim živeti, ali ima toga kod nas dosta, roditelji se i dalje stide. Porodice se stide, to se dosta krije. Kažu da te statistike koje mi imamo, one dosta nisu tačne. Jer mnogo, mnogo, mnogo se to krije. Pogotovo u manjim sredinama. Naravno, ako ima drugo dete u porodici. Pogotovo u manjim sredinama gde se to i dalje posmatra isključivo kao genetski poremećaj, kao nešto što si ti dobio, nasledio od svojih roditelja. Tako da je to, ja kažem uvek, i ovaj broj srednjoškolaca, ovaj broj, da kažem, budućih roditelja. To su sve budući roditelji. Mi smo srećni samo što smo njima otvorili oči da postoji tako nešto i da ako dođu u tu situaciju, da prosto znaju kako da reaguju. Kako reagovati i kada reagovati. Studio B, oni... Recimo, predloga za inkluziju, za vršnjačku edukaciju, za... Znači, jako... Pa to u stvari jeste najangažovaniji deo priče, da će pokrenuti nekog da nešto uradi. Tako da je izuzetno važno, recimo, da srednjoškolci pogledaju tu predstavu, a da, mislim, neverovatno je koji broj ljudi zapravo nema pravo vrstu odnosa prema tom problemu. Mi smo imali prilike to da vidimo i po parkovima. Ljudi se iz neznanja plaše. Jesu ljudi iz Republičkog udruženja osoba sa autizmom pogledali predstavu? Jesu. Natalija Lazić. Natalija Lazić je na tribini. A ona je uvek učesnik. Učesnik tribine, da. I podrška bila tokom celog projekta Natalija Lazić. Ona nas je prosto pomagala nam je u odabiru nekih sredstava. To je velika stvar, jer onda vi zapravo ulazite delom i onaj najstručniji deo gdje se pokazuje da se govori o stvarima koje ne mogu da se spore. Njima se izuzetno dopalo što smo se mi okupili oko te teme. Mi zaista nemamo nikakvu, kako da kažem, ovo je stvarno samo pitanje entuzijazma. Humanitarnog rada. Zaista, predstava se igra tako da glumci, dobro, ja sam režirao, ali glumci zaista nemaju ništa od toga osim tog zadovoljstva koje dožive posle predstave i posle te tribine, tako da je Nataliju i ljudi iz udruženja to potpuno osvojilo. Što mi tome pre svega pristupamo kao ljudi, kao roditelji, kao komšije, a ne sad kao umetnici. Jeste vi gledali predstavu Čarobno putovanje? Jesmo, naravno, naravno. Da, evo, sad sam se dosetila. To je takođe jedna od predstava koja govori na jedan drugačiji način. Zapravo su oni uključeni. A oni su i uključeni, da. I fantastično. I ovo je jedna vrsta, ajde da kažemo, pomoći. Hteo sam da kažem malo pre, nisam hteo da vas prekidam, da je televizija Studio B i gledalci koji redovno prate naš program, pogotovo kroz jutarnji program i kroz te naše dnevne i gradske emisije, pokrenula mnoge teme, pa između ostalih i ovu. Govori se o tome na Studiju B i govori se i o drugim problemima koji su slične prirode. Tako da, ako možemo mi sa naše strane da pomognemo na neki način, to je da široj populaciji predstavimo, da čuju, da znaju i da dobiju osnovne informacije. Da dobiju informacije o tome gde mogu da vas vide. Dakle, razni su načini kako neko može da primi informaciju. Pa nama su čak tražili roditelji na nekim tribinama da napišemo drugi deo, jer komad prati dečaka Kosta od rođenja do njegove 15. godine. Ali onda su oni postavili prosto pitanje i to je problem kod nas. Šta će biti kad roditelje... Kažu da je taj period posle, od 15. pa nadalje, mnogo teži nego taj od... Roditeljima je teško, oni... I šta onda kada roditelje više ne rade? Da, to je najteže pitanje u stvari koje roditelje postoje. A i to, pošto kod nas imaju osnovnu, sad, da li idu u specijalne škole ili idu u redovne i posle eventualno u srednju i posle toga nema više. Mislim, ima oni koji sa nekim lakšim oblicima naravno završi fakultete i zaposle se, ali to je vrlo mali broj. Ali roditelji su jako zabrinuti za svoju decu koja imaju teži oblik i koja nemaju posle mogućnost ni školovanja, ni napredovanja. I šta će biti sa tom decom kad njih... Da, kako će sistem u stvari da reši to šta će biti sa njima kasnije? Pogotovo što je broj osoba u stanju autizma u porastu. Tako da mislim da je to gorući problem koji mora da se reši. Velika je tema koju smo... Velika tema i dovoljno se borimo. Mislim da je dovoljno i rečeno.
I siguran sam da će tako biti u predstojećem periodu kada je Studio B u pitanju, kroz brojne naše emisije koje se emituju svakoga dana u godini. Idemo sada na reklame, pa se vraćamo ponovo u studiju. Malo muzike. Sve što od pogleda što te prate krado. Kažu mi da čudno si kad čutiš i da s malo reči puno pitaš. Kažu mi da povratak moj slutiš i da stara pisma opet čitaš. Kažu mi da još si uvek sama, a mnoga su proleća za nama, ali mnoge su osveni za nama. O, kažu mi da još si uvek sama, kažu mi da još si uvek sama, a mnoga su proleća za nama. Al mnoge su jeseni sa nama, o, kažu mi da još si uvek sama. Sve tragove kada noću kraj prozora ti stoji. Kažu mi da koraka se bojiš i da gledaš zvezde sve do zore. Kažu mi da još si uvek sama, a mnoga su proleća za nama, al mnoge su jeseni za nama. O, kažu mi da još si uvek sama, kažu mi da još si uvek sama, a mnoga su proleća za nama, al mnoge su jeseni za nama. O, kažu mi da još si uvek sama, al mnoge su jeseni za nama. O, kažu mi da još si uvek sama, kažu mi da još si uvek sama, kažu mi da još si uvek sama. Hvala. Bravo za Bel Canto Band i možda je ona sama u tom nekom prenesenom i figurativnom značenju, ali uz Bel Canto nikad niste sami. Nismo se vidjeli duže vreme, prošlo je nekoliko meseci od kad ste bili posljednji put kod nas u studiju. Šta se trenutno dešava kod vas, jer ima nekih noviteta, gde ste, šta ste, gdje nastupate, da kažemo našim gledalcima? Dobro večer, mi se ponovo družimo, hvala vam na pozivu. I jedan veliki pozdrav za goste u studiju i za publiku. Pa mi nastupujemo petkom i subotom restoran Amfora koji se nalazi na Zemunskom keju. Uh-huh. Onako predivno jedno mesto, sad je otvorena letnja sezona tako da radi i terasa. Petkom su vinske večeri,
jako interesantno veče, puno dobre hrane, finih vina i dobre muzike, naravno. Pozvani ste svi na vinske večere. Da, da, dobrodošli ste. E, pa prihvatamo poziv, naravno. Častimo, da znate samo. E, tek sad ćemo. Samo nema honorara. Tako je drugačije. Honorara nema, ni častimo. Dobro, dobro. Ne, hvala. Hvala. Ma to je producent sve sredio, ja sam siguran u to, da. Hvala. Hvala na poziv. Da. A je divno. Samo da dodam, evo, i subota isto rezervisana za muzičko veče, tako da svako ko voli eto kvalitetnu muziku i dobar provod može da se druži sa nama. E, pošto sad ništa naravno ne može da prođe bez društvenih mreža, ja eto moram da napomenem da ljudi mogu da nas prate i na Facebooku, imamo i svoj sajt www.belcantoband.com, tako da eto svi su dobrodošli. Tu smo, da, hvala puno. A pre svega u Beogradu dobroveče. Pre svega, naravno, uvek. Hvala. Hvala vama. Jeste, ovo je lepa prilika da vas slušamo, ali razmišljam sad dok ti kao neko ko dobro peva džez, dobro svira rock and roll i uopšte tu muziku i razumeš, jel ti se desi nekad da poželiš da radiš više to nego glumu ili da se recimo posvetiš muzici nekom bendu? Jel dođe nekad ta... Pa dođe, imala sam ja... To je muzika kao neki ljubavnik kog stalno ostavljaš i kažeš neću više nikad s njim da se videti, ali u stvari ono se pojavi. Ja sam, moja strast i ka pozorištu i ka filmu nekako ide iz muzike. Jer ja od malena pevam i nekako mi je, svi su očekivali da ću se ja verovatno baviti muzikom. Međutim, eto, ja sam žela da to samo primenim u svrhu glume. Što mi nešto ne ide baš za rukom. Ja sam to želela, silno sam želela. Ajde ljudi, još jednom da pozovemo zainteresovane direktore pozorišta. Šalim se, Jelena uspjela je. Ne, morala sam, lijepo sam vas položena večeras, tako da, da. Pre svega pozorište, da ponovimo još jednom, pre svega pozorište na Terazijama, pa onda mogu i ostali. Ostali, tako je. Da, imam potrebu. Zaista, radim ja dosta... E, mogu da ti prekinem, izvini? Evo da čujemo. E, da. She loved ya much more than I did. And all I know is that she left ya, and I swear that I just don't know why. But you know, honey, that I always be around. If you ever want me, nemojte posle da kažete da Jelena nije pevala u Beogradu dobroveče. Jeste, ali videli smo ovaj snimak, fantastično to zvuči. Ali znaš šta mnogo znači, htjela bih da kažem, možda i tebi to sigurno znači, ali volim da kada neko stoji za mikrofonom, a iza njega za gitarom stoji Duda Bezuha, onda vam već je mnogo rečeno. Kako ne. Dakle, on stvarno nestaje iza svakoga. I tu je Branko Isaković, isto fantastično. Zaista, ta ekipa, muzički, kažem, nisu bili neki muzički trio koje to, ja sam uživala da radim sa njima. I mnogo volim Vlada Aleksić je režirao tu predstavu. Mnogo mi je žao što više nema Jelen Top Tena, to i nedostaje mi Jelen Top Ten i Jugoslav, to isto moram da napomenem. Iako imaju sad nove emisije koje se bave rock'n'rollom, mislim da... Da, Jelen je imao neku posebu. Ne bi otvarala sad tu temu, ali mnogo je... Pozdravit ćemo ga, poslije ćemo SMS. U kanu je. Ima plaćene sve dane. Ovo nam neće oprostiti. Mnogo se mladi danas opredeljuju za neku vrstu komercijalne muzike koja, upravo ova predstava govori o tome kako đavo, Stena i Kotu, tako je, kao rock and roll, da. U bukvalnom prevodu, kako đavo eto želi da potpiše ugovor, ali nema više sa kim. Što niko više ne želi da potpiše ugovor sa njim, a ranije su svi kao bili za to, kao samo da potpišem taj ugovor da postanem rock zvezda. Tako da više danas biti rock zvezda možda ne znači ništa. Mislim da i oni svi imaju dodatne biznise. Svi ovi rock muzičari su... Umetnici uglavnom imaju dodatne biznise. A odatle u stvari ide ta
idemo, gorući entuzijazam. Nije, nije prilika sad, nije. Dobro, jeste. Nadam se da je uvek ta prilika i da na tome treba raditi. Tako je. I nadam se da ćemo ponovo igrati ovu predstavu. Mislim da ona prosto može da se igra bilo gde. Ona isto može da putuje, prosto ne mora da ima svoju matičnu scenu. Gde god postoji šteker za struju, tu može da se igra, da možemo da uključimo prosto instrumente. Ali volela bih da radim ponovo nešto tako i to je ono, zapravo se vratim na tvoje pitanje, nedostaje mi ponekad muzika i nekad kada se uljuka mnogo u glumu, uvek se pojavi neko s nekim predlogom, ej Jelena, šta misliš? Rekao da, mislim, ne saslušam do kraja. I zato radim crtane filmove i svašta se tu uvek dešava na tom polju sinkronizacije, gde ja zapravo to svoje pevanje mogu da implementiram konačno u glumu. Čekaj, najneverovatnije je kad čovjek čuje Frozen, kako pevaš onu noseću pesmu, kako se zove neke... Pesma se zove Sad je kraj. Sad je kraj. Evo, možemo i to da čujemo. I onda čujemo ovaj Janis Joplin. I onda kao je moguće da ovo peva isto osoba. Sneg se blista na planini, nigde stope, pa šta s tim? Kraljevstvo belo pusto, a ja sad vladam njim. U meni vetar divlja, opirem se tom. Samo nebo zna celom dušom svom. Zatvori se, napusti sve, budi dobra da to ne sazna se. Tvoj strah je krah, obuzdaj ga. To je tvoj pravi glas, tako si prokomentarisala. Jeste, to je moj pravi glas, to sam ja. Da li si zainteresovana da nastupiš na Eurosongu, možda? Sad pokaj se... Kako je ovo ponu dosje? Sada sam rešila večernju akciju. Bunar želja. Ja se razmišljam gde je ovaj čovek kad mi snemamo emisiju što se dogodi. Ja bih mogla da izdam knjigu ako imate nekome. Recite slobodno, završit ćemo, nije problem. Ja imala problem da nastupim bilo gde kada bih imala neku pesmu koja je zaista dobra. Mislim da je to problem danas, ne bi se bavila u tom smislu muzikom, moraš da pronađeš pesmu. Dakle, još jedan apel. Volimo vas ko ima pesmu za Jelena Gavrilović za Eurosong. Potreban je fokus, da čovjek može da se bavi jednim kolosekom, ali ne može, mora da se bavi mnogo čime. Pa i David Bowie je isto tražio svoj kolosek, pa ga je nekako ga nije pronašao. Kako kaže ovoj predstavi, samo što goblene nije vezo. Ali to je isto radio. Ja mislim da umetnici vrlo često imaju talente za još po nekom. Za mnogo što, da. Pa na kraju krajeva, ako propadne sve ovo o čemu smo govorili, večeras uvijek je tu Beograd, dobroveče, otvoren podijum. Sad im nećeš da budu voditelji, ali ne mogu da... Ne! Čekaj, neka neko biše. Ako nemamo gde ni da glumimo, ni da pevamo, ni ništa, mi da dođemo da gostimo. Fokusirala sam se na to što Milena kaže, to je interesantno. Dakle, ti si u međuvremenu otkrio svoj talent za režu, ti si završio glumu. Da. Dobro, mene je uvijek to i na fakultetu i... Posle, baveći se glumom, to zanimalo i pokazivao sam da naginjem. Ali evo, sad mi se pružilo priliku. Pa tako što nekako shvatite, dok radite predstavu i dok gledate kako kolege dolaze i reditelji, vidite, prosto vam se javljaju ideje, vidite da pozitivno utičete i da dajete neka dobra rešenja i predloge rediteljima. I prosto ja sam stvarno doživao da mi par puta reditelji i pohvale i da prihvate moje rešenje i da, ali nekako nisam nikad smogao dovoljno hrabrosti. Ovo ćemo podvesti pod ono svakome treba dati šansu. Šansu? Znaš kako? S obzirom da se ovdje radi o bračnom paru, mislim da je ovdje jasno ko je dao tu energiju. Prvi put režiram. Ženin tekst. Ženin tekst. O temi koja je, kakva je tema, znači to je bilo... Ili. Da, ili. Jesi ti imala veću tremu od njega? Ja ne znam kako da vam kažem, ja sam samo imala tremu kad nas je Natalija Lazić gledala na prvoj generalnoj probi i ona je meni bila najvažniji žiri. I kad je ona rekla da je to u redu i da je to dobro, meni je to nekako... Mi smo naravno i tekst kad je bio gotov, dali Nataliji, dali one, da pročita, da da svoje sugestije, jer zaista nismo želili da iko oseti bilo šta loše, tako da smo bili posle sigurni da je to... Ovo je bilo važno da bude podrška i ni na koji način nikoga nije smelo da povredi, nego baš da bude podrška i divan bit senzibilizacije. Nemojte se plašiti, ovo što čujemo, to je grmljavina, upravo je počelo da grmi u Beogradu. Gledalci ne čuju, nemojte da zbogljaš, stvarno.
Da, da. Pada kiša, grmi, ali ovo ćemo... A pošto smo mi na ipak jednoj određenoj visini, tako da to nema da brineš sigurno. Samo ne brinite se vi koji gledate reprizu, pošto to sigurno neće biti važeća informacija. To ćemo iseći. Baš je ova večerašnja emisija nekako vrcava. Vrcava. Jeste, ja bi... Pokušava odakle vazi već 5 minuta. Sve vreme pokušava da izgovori, bojim se nekako će se vratiti misa ovog utra. Ne, htela sam da kažem da sam se jako raspoložila u šminkernici kada sam srela njih dvoje. Nas već smo radile sad skoro jedan projekat zajedno koji se zove Sa Evropom na ti, koji će ići na Radio Televiziji Srbije, koji govori zapravo o tome šta će se desiti nama, Srbima, kada nam Evropa dođe. I to uopšte nije nije to neki humoristički program. Kako se šalimo jedni s drugima. Dajte reklame. Vrlo je edukativna emisija. Biće spojena sa... Postaće gosti u studiju. Vidim, ne vredi da pričam. Lepo im je, lepo im je. Ne bih rekla ovo istrži. Ovo ti je odlična reklama. Njemu to beskreno dukovi. Jelena Purković-Simić je autor emisije. Ona će imati razne goste u studiju koji će razgovarati o određenim temama koje će biti ispraćene igranim programom. Tako da smo nas dve... Nas dve smo igrani. Ako njih dve ne ubede Srbe da uđe Evropsku uniju, nikad neće. Da, ali bilo je jako lepo i zanimljivo i poučno, moram priznati. Dobro, to će biti serija, je li tako? Tako je, bit će serija. U koliko epizoda? Mislim, 16. Misliš da je toliko? Mislim da će razvučeno. Saznaćemo već, ali zanimljivo je. Svaka nova produkcija je stvarno nešto što treba pohvaliti. Mislim da to je odličan koncept. I ima još jedan projekat koji bih hteo da pomenemo, ako se slažeš, to je vezano za kuvanje. A da, vidiš, za kuvanje. Ja sam razumeo da je, dobro, ne moram sad baš sve da otkrivamo, ali na kraju smo se složili da je kuvanje. Evo sad ću da se ogradim, mi nikad ne najavljamo stvari koje su kao u povoju, ali ja moram. Ekskluzivno. Dobro, i želim da najavim, ako propadne, nadam se da neće, u saradnji sa Wannabe magazinom, koji ima svoje online izdanje koje je dosta praćen i onako i vrlo interesantan tim koji stoji iz Wannabe. Jesi Studio B sa njima sarađuje dosta dobro. Ja sam dobila vrlo interesantnu ponudu da vodim serijal od 12 epizoda koji se zove Modna varjača. Znači, Modna varjača. Da radimo. Zapravo šov o kuvanju, ali na jedan interesantan način. I sad neću koncept objašnjavati, to možemo sledeći put da pričamo o tome, ali jako se radujem tome. Mislim da će moji ukućeni, koji se svode na broj 1, biti vrlo srećni. Divno, divno. Spada nekako u domen onih programa koje se radošću čovek gleda, a šta će iz toga da izađe, to ćemo tek da vidimo. Ajde da navijamo. Ja volim da kuvam. Kada imam vremena, volim da eksperimentišem. Mislim da će to biti onako lepo. Si ti kuvala kod nas u Beogradu Dobar dan beš? Da niste me nikad pozvali. Ne, zvali smo, nego da kuva. Bolje da nisam. Zato i grmiš. Ne, nemojte zvati da kuvam. Ja kuvam svaki dan. Na kraju emisije sve je bilo dobro. Bila je, ali nismo zvali da kuva. Tako je. Isštivanja projekata. Hvala vam puno što ste došli večeras i odvojili vreme za ovu našu emisiju iz Studio B. Radujemo se novom viđenju. Želimo vam sreću sa novim projektima, a boga mi i sa ovim starim, da zažive na pravi način i da to bude sve onako kako ste zamislili. Ništa ja tu ne bih dodala. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Za kraj još jednom Bel Canto Band. Hvala vam na pažnji, poštovani gledalci. Vidimo se ponovo u četvrtak.